Agencija za bezbednost saobraćaja sprovodi kampanju na maturu bez automobila. Krenuli smo sa kampanjom od 10. marta. I ovo izlaganje, predavanje će se sastojati iz dva dela. Kolega će pričati o nekim statističkim podacima i o faktorima koji utiču na bezbednost saobraćaja, a ja ću pričati svoju ličnu priču, kako i na koji način se ponašao u saobraćaju i šta je doprinelo tome da ja danas budem korisnik invalidskih kolica. Bio sam u njihovom uzrastu kada sam doživeo saobraćajnu nezgodu i mislio sam da sve znam. Mislio sam da sve mogu i mislio sam da sam najpametniji. Nisam možda slušao savete od drugih jer sam mislio da žele da me na neki način sabotiraju ili tako nešto. Nisam uopšte gledao na to da mi žele dobro. Tako da ću kroz svoju ličnu priču i kroz neke svoje lične stvari koje su mi se desile u životu pokušati da utičem na mlade da se bezbedno ponašaju u saobraćaju. Uvek posle našeg predavanja i izlaganja ostanemo da se družimo još nekih pola sata do sat vremena i to je baš dosta pitanja. Dosta je učesnika u saobraćaju koji voze motocikle i uopšte im ta neka zaštitna oprema nije uopšte u opticaju da je korista. I nakon izlaganja i nakon priče uvek se vrate onako do komunikacije. Tako da imamo te povratne informacije da deluje na njih. Čak i nakon nekog izvjesnog vremena nas kontaktiraju putem Instagram profila, društvenih mreža i tako dalje. Pitaju za neke stvari koje mogu da im pomognu prilikom učešća u saobraćaju. I ono što bih isto želeo da naglasim da smo u 2023. godini u odnosu na 2022. godinu smanjili broj mladih poginulih u saobraćaju i nezgodama. Tako da je isto to jedan vetar u leđa da nastavimo dalje da radimo i da nastavimo dalje da držimo ovakve tribine, edukacije, predavanja i da smo uvek u razgovoru sa mladim, da im pričamo kako i na koji način da se ponašaju u saobraćaju.